Pomoću Bog, prvo želim da pozdravim sve gledalce Pirotskog portala i da poželim svima srećne predstojeće praznike. Sutra na Banji dan Sveta liturgija će početi u 8 časova. Očekujemo da dođe ko želi, može da se pričesti. Nakon toga u 16 časova će početi večernja služba, veliko povečer sa jutarnjem, denije koje će trajati oko sat i po vremena i nakon toga ćemo pristupiti svečanom paljenju badnjaka, nakon toga će se deliti česnica gde će vernici ko bude imao sreće dobiti novčić i neku ovako skromnu nagradu i nakon toga će biti posluženje i da tako kažemo narodno veselje uoči jednog velikog praznika rođenja Gospoda našega Isusa Hrista. Sveta liturgija na Božić počinje u 8:30 časova, služit će se liturgija Svetog Vasilija Velikog i nakon Svete liturgije u našem hramu bit će tako posluženje za vernike, da se svi poradujemo i da ovaj završetak posta svečano obeležimo. Samo bih hteo da napomenem, u ponedeljak u Pazarskoj crkvi u 8 časova će početi sveta arhijerejska liturgija, doći će vladika Arsenije, tako da će biti zaista svečano ovih par dana u Pirotu. Pa evo, pozivamo sve vernike da kako ko može po svojim mogućnostima i vremenom da pokuše da prisustvuje svim bogosluženjima.